već uveliko pratimo i slušamo Oljine šminkerske make-up savete. Šta si nam danas pripremila? Pa danas ćemo da pokažemo kako žene da se našminkaju, a da im se oko ne spusti na dole. Kako će to da urade, a da dignu oko na gore. Aha, da podignemo oko. Jeste, na neki način. Jeste, vizualno da podignu ipak oko. Dobro. Znači, bilo da se radi o spuštenom oku ili se radi o najnormalnijem oku, uopšte šminka treba da ima tendenciju da ide na gore. Mm-hmm. Tako da ćemo to sada da pokažemo kako bi to najbolje bilo da izvedu. Ti radi na jednom oko, da li mi dozvoljavaš da ja probam na drugom? Naravno. Pratit ću sve. Uvek, dobro? Uvek. Govori. Pa ćemo da počnemo. Hoćemo. Evo ovako, za početak uzimamo prah puder koji je transparentan i stavljamo ga ispod oka. Tako da ako nam padne senka, ona se neće zalepiti. Ali vidi sad, Nataša, kako ga ja stavim ovde ispod oka, ja ću ovde da ga iskosim malo na gore. Tako da bi sebi olakšala taj pravac koji treba da pratim. Pravac senke. Ako malo utapkam, onda neće ostajati onako, neće padati dole, a? Da. I onda ako padne senka, neće se zalepiti, mi ćemo samo posle četkicom da je sklonimo i to će biti to. Je li ovako da napravim neki pravac možda? Jeste, takav pravac, odlično. Dobro, znači ovde gore ide. Jeste. U redu. E, sad idemo. Ti možeš tu boju, ja ću ovu. A počinjemo ovde. Orbitalo, ovaj luk što smo govorili, jeste, što možemo i sa... već smo to radili. Koju si boju uzela? Orbita... Uzela sam ovu. Ovo, okej. Okay. Znači, po ovoj orbitali, to smo govorili da možemo i sa kašičicom. Ako niste zapamtili, na praktičnažena.tv naći ćete kako da ovu orbitalu napravite sa kašičicom ako ne umete drugačije. Tako je. U redu. Sad ćemo uzeti malo neke bež senke. Svetlije? Da. Ne mora biti bela, nek bude bež. Idemo preko cijelog kapka. Ispod sad ove orbitale? Ispod te orbitale. Sad ceo kapak bojim u tu boju. U redu. Okej. Okay. Sad ćemo da zamolimo Vanju da otvori oko i da vidimo koji je to naš pravac. Znači, ovo je naš pravac kojim ćemo da vučemo senku kako ne bi oko otišlo ovako. Na dole. A još gore ovako. Znači, ovo je naš pravac. Iz donje linije koju pratimo i idemo na gore. Na gore. Tako je. Znači, ja ću da uzmem... To je crna. Kojom radim to? Ja sam crnu uzela. Da može se vidio, i tamno, okay. Brown. Ja sam uzela da bi što veći kontrast bio da se... Evo, to je ta osnova, taj neki reper koji sam ja stavila po kom ću da radim. Da li dobro ovako ako sam stavila? Jeste. Okej. Okay. A zašto otvara oči? Otvara oči da bi ti sad lepo videla. Pratiš, vidi ovako, pratiš ovu donju liniju. Donju liniju njenu, oka. Mm. E, zbog toga ona otvara oči. Okej. Okay. I sada idem uz nju. Samo stavi, možeš da staviš samo reper tu. A samo reper tu. Tako je. Okay. I ona sad treba da zažmuri. Ok, i sad radimo tu crnu linijicu. Skroz uz oko? Skroz uz oko. Idemo negde do 2/3 oka ćemo ići sa tom crnom bojem. Sad ću ovu brown uzimamo da napravimo prelaz boja. Prelaz od crne ka... Od crne ka ovoj bež. Idem isto tu gde je i ova... Isto, tu u istom pravcu, samo od ozgo smekšavam ovu crnu ovom brown bojem. Da. Ovo je stvarno, deluje da ide na gore, odlično. Da, da. E, ona sad može da otvori, a mi ćemo sad ovo naše... A, ovo što je bilo ispod... Eto. Da. Da sklonimo četkicom i nismo napravili fleke. Ja, jesam li ja uspela? Pogledaj, Olja. Odlično. Eto. Odlično. Nije savršeno kao tvoje, ali smo podigli... Ali je odličan pravac. Apsolutno odličan pravac. Dame moje, da li vidite kako podižemo oko? Tačno, korak po korak. Hvala, tako Olja. Je. Hvala.